Ćao ljudi i dobrodošli u novi video. Nije me bilo dugo, 7 dugih dana. Razlog je realan, ajde tako da kažem. Nije bilo mogućnosti da snimim, jednostavno nisam osjećala da treba da snimam. Tako da ne znam da li je ovo realno vlogmas. Ne snimam svaki dan ili ne snimam učestalije. Nadam se da ću nastaviti, vidjet ćemo. Dušan je prošli utorak završio u bolnici na VMA i to me jako poremetilo. Izbacilo me iz nekog redovnog koloseka, ne samo vezano za snimanja, već i svakodnevnicu moju je poremetilo, ali sve je okej. Ne znam kako, jako sam se uplašila, jako, ali je okej, to je najbitnije. Nastavljamo u duhu vlogmasa, ja ću i dalje da zovem svaki moj video vlogmas, iako definitivno to nije. Ono što su mi tražili, uglavnom žene, imam muškarac, ali nisu ovo tražili, šta Dunji kupujem i najbitnije šta imam u torbi od kad imam Dunju. Zato nemojte da mi se smijete. Elem, ajmo prvo za Dunju. Pošto je sutra dolazi Deda Mraz, svašta nešto sam joj nakupovala, ali ajde, sutra za Deda Mraza sam joj kupila Zara haljinicu i koštala je 2000 dinara i u 100, samo sekunda, hula hopke, one su koštale 1200. Da mi se slaže, ono što sam se momentalno pokajala jeste, videla sam u Zari kao ovčicu brown boje, kao kaputić, i htela sam da kupim i ne znam zašto nisam kupila, ali otići ću večeras, sutra ujutru, ne znam, kupit ću ga. Elem, ovo je za Deda Mraza, svake godine volim da je napicanim. Obično je kupujem Zari, tako, H&M ili šta god. Nekako mi je besmisleno kupovati u skupljim radnjama. Ok, neka stvar koja vam se baš svidi ili baš želite ili je posebna prilika, ali za decu koja generalno stvari isprljaju, unište, prerastu veoma brzo, meni je van svake pameti trošiti mnogo para, imali vi te pare ili ne. Ali ajde, za neke stvari podržavam, imamo neke stvari koje su meni jako drage, ali svejedno za ove svakodnevne, ovako, po tim radnjama, i do 24. mjeseca sam kupovala Dunji u Carteru, u Mendi, dečijoj radnji, fantastične su im stvari, dakle svi bodići, sve, samo sam tamo kupovala pune 2 godine. E sad, ostatak, videli ste u mom prošlom videu da kupujem u Zari, tad sam upravo kupovala Dunji. Dušan me zeza da je kupujem stvari za dečake, tako je oblačim od kad je bila beba, ali nije, samo smatram da prosto roza boja nije samo za devojčice. Tako da sam mi kupila ovu trenerku, ima šapice iza, zajedno sa ovim duksićem. I koštala je ovaj komplet 2000 dinara. Također 2000 dinara je koštao i ovaj komplet. Dakle, forsiram joj trenerkice jer u vrtiću lakše da bude u trenerkicama nego farmerkama, haljinicama i ostalo. Sljedeća stvar, otvorila sam ovo već, dakle, 2 para čarapa su koštale oko 700 dinara. Zašto ih pokazujem? Zato što su jako debele i imaju ovo da se ne klizaju. Moja Dunja, i pored toga što joj stalno govorim da oboje papuče ono uporno hoda bosa, a ja se ježim od toga jer sam naučena da nikad ne hodam bosa. Tako da, ove čarapice su za mene pobjeda. Vidimo se. Sljedeća stvar, ove helankice koje mogu da posluže i kao hula hopke ispod neke haljinice, odlične su, i one su koštale nešto, koliko su koštale, 1000 i nešto dinara.
Ima i čice uz to, ali je prljava. Dunja je već nosila. I najdraža moja kupovina, Dunjina, je ova jaknica. Dakle, ovo mi je najbolja stvar koju sam ju kupila. Ima ovo sve cijelo unutra. Dakle, za zimu ako se natronta plus ovo, za proleće, onako kad je hladnije, isto idealna. Koštala je 2800 i najviše volim zato što je slična onoj moje zelenoj jakni za koju ste pitali, tako da ćemo biti iste. Verovatno muška. Aha, i piše pozadno. Nije, ženska, 100% artist. Tako da, to je to. E, sad ću da vam pokažem ono što vas je zanimalo. Nemojte da mi se smijete, molim vas. Šta ja to nosim u torbi? Dakle, imam... Istina, evo, još bolje. Imam dve vrste torbi. Ova. I ovu nosim kad sam sama i kad idem negdje bez Dunje. I ova. Dakle, da. Hajte da pokazujemo. U ovoj torbi uglavnom imam naočare, pošto uglavnom se krećem tako dana. Uvek imam neki sjaj ili olovku, dakle ove Fenty Beauty, mislim da jeste Diamond Milk. I olovku za usta Spice Girl Huda Beauty. U ovo vrijeme kapi za nos, neizostavne. Uvek, ali uvek krema za ruke, lavanda uz limun, to mi je dao aromaterapist i pričala sam o njoj više u live-u, pošto me sramota sa ljudima da se rukujem, koliko mi zimi ruke budu hrapave. Odustala sam od novčanika, moram da kupim, sad ću ovako da vam stavim, moram da kupim neki veći, to jest manji, tako da sad držim u ovom plastičnom parice, kartice i ostalo. Dalje, i uvek, ali uvek u torbi imam neku vrstu slatkiša, evo sad imam ovo, ali to je obavezno i to mi mama naučila u slučaju da mi se sloši da imam nešto slatko. Dobro, e sada, nemojte se smijete, idemo u torba kada idem sa Dunjom. Dakle, ta torba uključuje sve ovo što sam vam pokazala, plus ono što sad već ima u njoj. Krećemo. Dakle, must ali must je nešto da imate za decu za podmićivanje. U mom slučaju je ovaj keksić koji je Dunja jede za užinu u vrtiću i pravi haos ukoliko ga u vrtiću ne pojede, tako da mi to služi za podmićivanje. Kao ljubimce kad podmićujete da krenu negde s vama, tako i decu. E, dalje. Uvek u torbi moramo da imamo mašu 1 ili 2, druga maša je sad sa njom, pa sam zato stavila ovu. Uvek za nju vodica i ovo sam kupila u Mandy dečjoj radnji, odlično. Ne prosipa se i Dunja voli ovako sama da je otvara, pa se ona osjeća odraslom, odgovornom i velikom. Dalje. Sad. Uvek imam olovke u slučaju da sedimo u nekom restoranu, da se Dunja i ja zezamo i zabavljamo ukoliko restoran nema olovke ili prosto koristi neko drugo dete. Opekla sam se, zato tad nosim te stvari. Dalje. Obavezno vlažne maramice. Rezervna kapa ili kapa, svejedno, zato što ona ima jako osjetljive uši i to je prosto moranje za nju. Jedna vrsta igrački, obavezno i suve jer je non-stop slinava maramice. Njen telefon, ima i drugi neki razvaljeni, mislim da je ponela sa sobom. Uvek rezervne gumice, šminka, njena. I da, ove vrste igrački, znači zavisi od njenog raspoloženja, nekad nosim puzzle, domine, šta god mi je pri ruci, može da stanu u ovu torbu, ja nosim da se zabavljamo gde god da smo. I za kraj, da, nosim i adapter, ljudi moji,
evo ti kres je upakovan, ali nosim adaptor iz kojeg razloga još uvijek je mala za WC šolju, gadi mi se po restoranima i da nemam ga sad ovdje, ali u torbi uvijek imam asepsol. Da sve to lepo isprskam, obrišem, da ne budem jako sam gadljiva, ja javno WC retko kad koristim, osim ukoliko baš moram. To vam je to, kad dobijete dete, mislim da se poprilično razlikuje, svi me zazivaju da sam Mary Poppins, jer kad krenem da vadim stvari iz torbe, to nema kraja. Uvek, i to pogotovo u ovom periodu kada se navikavala, to se odvikavala od pelene, znači da sam imala 6 rezervnih kombinacija. Tako da... To vam je to, dragi moji. Nastavljamo punom parom snimanja. Sutra vam snimam moj dan. Tako da ljubim vas puno i vidimo se brzo.